Nadamo se, dragi gledalci, da ćemo sledećom temom i razgovorom sa našim gostom da vas prilično osvežimo, jer sledi jedna priča o Dunavu i o manifestaciji koja će biti 1. augusta održana kod nas, eto, u našoj opštini, slobodno mogu da kažem, bit će to Banovačka bućka po prvi put, ali koliko sam čula, organizatori će se potruditi da ona postane i tradicionalna. Ovoga jutra na ovu lepu temu pričamo sa gospodinom Markom Grujićem, predsednikom Upravnog odbora Evropskog centra Dunav, a takođe i sa jednim od organizatora Banovačke bućke. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Lepa tema pričati o Dunavu i o bućkanju, jel da? Sveža za ovu vrućinu. Marko, hoćemo na samom početku, eto i ja sam bila laik i nisam znala šta je bućkanje, nisam znala koliko je popularno i lepo. Mm-hmm. Šta je bućkanje? Bućka je alatka koja priziva soma. On se u zvuk bućke podiže do gornjih slojeva vode. I tu ga čeka naš mamac. To je tradicionalna veština. Kažu da je nastala u Rusiji, u poslednje vreme kod nas zanemarena. U stvari, tretira se kao privredni ribolov. Potrebne su neke posebne dozvole, tako da rekreativci, ribolovci praktično nisu upućeni u taj vid ribolova. Mm-hmm. Ali na manifestacijama dozvoljeno je bućkanje sa običnom rekreativnom dozvolom. Koliko je bitno da se bućka ne zaboravi, pošto eto kažete da se pomalo kod nas zaboravilo na bućku? Pa jeste, to je deo tradicije i tradicije sa ovih prostora, ali mi smo spojili sa tim uopšte jedan akcenat, stavljamo na očuvanje ribljeg fonda, znači sva riba koja se ulovi na našim takmičenjima vraća se u vodu i to predstavlja jedan javni apel za bolji odnos ljudi prema životnoj sredini, prema rekama. I to je deo sportskog ribolova, tako? Pa jeste, eto, mi želimo i dalje da pecamo i da i dalje reke budu pune ribe i prosto moramo se ponašamo odgovorno da bi to tako i bilo. Evo, u celu ovu priču ulaze i Banovci, Banovačka bućka. Ima bućkanja u mnogim našim gradovima, na našim rekama po Srbiji. U ovu priču, kažem, uključuju se i Banovci. Jeste, zajedno po prvi sa Zemunom, put. Tako? Da. Mi smo tu blizu i obzirom da organizujemo takmičenje u Zemunu, došli smo na ideju da proširimo to i na Banovce, jer ovde je zaista atraktivan teren za soma. Tako da to će izgledati tako što će 1. avgusta biti Banovačka bućka, u 6 ujutro počinje. Pre toga dan popodne je trening. Zatim 1. avgusta popodne imamo spuštanje do Zemuna i 2. avgusta ujutro u 6 takmičenje u Zemunu. Takmičenje traje 6 sati. Očekujemo između 15 i 25 ekipa. To su u stvari ljudi koji se čak i poznaju, učestvuju uglavnom isti ljudi na svim takmičenjima. Naravno, mi uvek pozivamo nove zainteresovane da se prijave, da proširimo tu našu ekipu i to je lepo druženje. Imamo svečani ručak, nagrade, sve u svemu vrlo zanimljivo za nekog ko voli reku, ribolov i druženje. To bi bio neki plan ovog takmičenja koje najavljujemo za 1. august. Marko, riba se lovi, meri se, vraća se u vodu, je li tako? Kako se tu boduje? Da, pa lepo, jedan gram je jedan bod i ide se na taj sistem. Znači, nije bitno koliko riba se ulovi, bitno je kolika je ukupna masa. To je sistem koji je prihvaćen. Postoje tu sad neka pravila, nećemo ulaziti u detalje, ali definisano je na svim takmičenjima otprilike isto šta se sme, šta se ne sme raditi u toku takmičenja. To je već znači deo koji ćemo prepustiti ljudima koji se prijave da ih obavestimo. Jel možemo delimično da kažemo ko može da učestvuje? Može u da učestvuje ko god želi. Jedini uslov je da ima dozvolu za rekreativni ribolov. Znači ovu bez koje inače ne može krenuti na pecanje. Što se tiče same tehnike bućkanja, lako se uči, dovoljno je da vam neko pokaže. Ekipa mora sadržati dva člana, tako da ako znate nekoga ko zna, vi ne morate znati da bućkate, dovoljno je da gledate štap. Ako proradi, vučete i to je to. Eto, već kada pričamo o ribama, kakva je situacija? Vrućine su tropske, zadnjih dve nedelje. Da. Vodoste reke, riblji fond. Pa vodostaj je nizak, temperatura je oko 27-28 stepeni na Dunavu, što je dosta visoko. Som i dalje radi, dobro radi ovih dana i to veliki primerci. Evo, u Krčedinu je bilo takmičenje, bila je bućka prošle nedelje. Bilo je nekoliko primeraka preko 10 kg. Manji somovi su nešto utihnuli, tako da eto,
ovih dana radi veliki. Verovatno su bućkaroši zadovoljni, je li tako? Pa, jesu. Da. Nadamo se da će tako biti i prvog, eto da dodamo još i drugog, znači Bućka se iz Banovaca seli u Zemun, učesnici da. Neće i ne moraju biti isti, je li tako? Nije obavezno da se učestvuje na obe manifestacije. Mi smo ih samo združili jer smo mislili da je to jedan lep bućkaroški maraton za prave ljubitelje, ali sigurno će neki učestvovati samo u Banovcima, neki samo u Zemunu, u zavisnosti već od njihovih afiniteta i planova. I želeo bih da pomenem veliku pomoć turističke organizacije Stara Pazova, bez koje ne bismo ovo uspeli da realizujemo, i naravno udruženje Volim Banovci, sa kojima smo u saradnji osmislili ceo ovaj program. Tako da, u suštini, uputio bih poziv svim zainteresovanim i takmičarima i radoznalim, znači ljudima, ljubiteljima prirode, da dođu 1. avgusta na Dunavsku terasu. Za građanstvo je najinteresantniji moment verovatno merenje ulova. Moguće da će biti neki kapitalni ulov. Znači, to se dešava tačno u podne 1. avgusta na Dunavskoj terasi. A ako neko hoće da se prijavi, da se takmiči, mogu da kažem telefon. Možete, izvolite. Znači, može da se prijavi na telefon 069-115-3969. Naravno, možete ukucati i na Google Banovačku bućku i naći sve potrebne Imamo informacije. Imamo sajt i na sajtu su podaci preko kojih se možete prijaviti, a tu je i objašnjenje šta je bućka i ovo što smo sad pričali, ko se nije uključio na vreme. Da vidi. Nadamo se da će biti dobar odziv i učesnika i onih koji će sve to da posmatraju, jer stari i novi Banovci znaju da budu dobri domaćini u svemu što se organizuje. Naravno. Jer svi mi jako volimo Dunav, našu reku, i trudimo se, eto, svi zajedničkim snagama i silama da je i sačuvamo. Pa tako je, tu smo odrasli, tu smo rođeni, to je naše, moramo se prema tome odgovorno odnositi, to je. Marko, rekli smo, eto, Banovačka, Zemunska bućka, spomenuli ste prošle nedelje Krčedinsku. Koje to još bućke, eto, u Srbiji? Imamo Zlatnu bućku Đerdapa, to je... Najpoznatija bućka održava se u Tekiji već preko 30 godina. To su jako lepi tereni, velike dubine, pogodno za velike somove. A imamo niz manifestacija na Tisi, počevši od Kanjiže, preko Ade, Mola, Elemira. I Grocka se uključila isto pre, ja mislim, 3 godine ili 4. Tako da to raste, to je u ekspanziji i to je jako lep sport. I ono što je tu stvarno atraktivno je mogućnost kapitalnih ulova. Ništa, ostaje nam samo još jednom da sve pozovemo 1. augusta da dođu na Dunav i da uživaju, je li tako? Tako je, kažem, u 12 sati merenje ulova, to je najzanimljiviji moment. Dođite da vidite velike somove od preko metar, bit će ih sigurno. Tako da, eto, možete se slikate sa njima. Da, što svakako jeste lepa uspomena. Marko, hvala vam na ovom gostovanju i, kako se kaže, samo bistro, je li tako? Bistro, tako je. To je pravi pozdrav.